Većina vlasnika misli da razume keš, zato što svako jutro pogleda stanje na računu. Ali stanje ti kaže samo gde si sada. Izveštaj o tokovima keša ti kaže odakle si došao i još važnije, kuda ideš. Danas prolazimo 7 grešaka u čitanju keša, koje tiho unište i dobre firme. Izbegni ovih 7 i već si ispred većine. Prva greška. Slaviš prodaju dok ti keš nestaje. Zamisli Marka. Duplirao je prodaju za godinu dana. Na papiru šampion, a na računu manje para nego lane. Kako? Pa prodaš danas, a naplatiš za 2 meseca. Usput zaposliš ljude, digneš marketing, napuniš magacin, prihod raste, a keš tiho curi. Zato slavi rast tek kad vidiš da i keš ide na gore, a ne samo cifre u fakturama. Druga greška. Gledaš neplaćene fakture kao pare u banci. Posao si završio, robu isporučio i u glavi već trošiš te pare. Ali kupci kasne, neke moraš 3 puta da podsjetiš, a poneki ne plati nikad. A plate stižu sledeće nedelje i njih ne možeš da odložiš. Zapamti prosto pravilo. Faktura postaje novac tek kad legne na račun. Do tada je samo obećanje, a obećanjem ne plaćaš račune. Treća greška. Pustiš da ti zalihe postanu zamka. Jelena je nakupovala robu jer će, valjda, tražnja da skoči. Prošlo pola godine, roba i dalje čeka na polici, a pare koje su joj trebale za sve ostalo sede zarobljene u magacinu. Zaliha treba da pravi keš, a ne da ga guta. Zato prati koliko brzo se roba obrće i drži zdrav nivo. Pun magacin nije uvek znak uspeha, ponekad je znak za uzbunu. Četvrta greška. Pomešaš pozajmljene pare sa zaradom. Legne kredit, račun pun, pritisak nestane i odjednom se osjećaš uspešno. Ali pare od banke nisu isto što i pare od kupaca. Jedno je dug koji vraćaš, drugo je dokaz da tvoj posao stvarno radi. Ako ti krediti stalno pokrivaju obične mesečne troškove, firma ne izdržava samu sebe. Slavi jak keš iz poslovanja, a ne pun račun posle kredita. Peta greška. Ignorišeš cenu rasta. Rast zvuči kao čista dobra vest. Više kupaca, više porudžbina. Ali rast pravo traži pare, pa ih tek onda vraća. Novi ljudi, veće zalihe, jači marketing, sve to guta keš pre nego što stigne prva veća naplata. Zato se brze firme uguše baš kad im ide najbolje. Planiraj pare za rast pre nego što rast stigne. Rast bez keša nije prilika, nego opasnost. Šesta greška. Zaboraviš da oprema odmah odnese keš. Nova mašina ili kombi jesu ulaganje, vraćat će se godinama. Ali pare izađu odmah, danas, u punom iznosu. Ako nagomilaš 2-3 velike kupovine u kratkom roku, i pametna investicija može da te ostavi bez daha. Zato veliku kupovinu ne meri samo po tome koliko će doneti, nego i da li je pravi trenutak. Dobra investicija u pogrešno vreme ume da napravi štetu. I sedma greška, donosiš današnje odluke na osnovu prošlog meseca. Mnogi jednom mesečno pogledaju izveštaj, klimnu glavom i idu dalje. To ti je kao da voziš gledajući samo u retrovizor. Znaš tačno gde si bio, a nemaš pojma šta te čeka. Prava vrednost keš izveštaja je u predviđanju. Uoči sezonu, obaveze koje stižu, rupe koje se otvaraju, dok još imaš vremena da reaguješ. Cilj nije da razumeš prošlost, nego da napraviš bolju budućnost. Da spojimo sve. Prihod nije keš, faktura nije pare, zalihe i oprema gutaju keš, kredit nije zarada, rast košta i ne vozi firmu gledajući u retrovizor. Izveštaj o kešu nije papir za računovođu, nego alat za odluke. Pokazuje ti pravo stanje firme. Ako ti je ovo pomoglo, prijavi se na Keš ili biznis i vidimo se u sledećoj lekciji.